Gospodine Tošiću, evo još jednom godišnji koncert muzičke škole, negde tradicionalno u ovo vreme, ali vi zapravo ovim koncertom obeležavate 15 godina postojanja i rada, mogli bismo reći uspešnog rada. Kakvi su vaši utisci i čime možete da se pohvalite sada posle 15 godina? Prvo, veliki broj učenika koji su prošli kroz našu školu, koji su dobili osnovno muzičko obrazovanje, koji su stekli muzičko obrazovanje u našoj školi. Imamo veliki broj učenika koji su nastavili sa muzičkim obrazovanjem kako u srednjim školama, tako i na fakultetima, ali obeležava i veliki broj koncerata koje smo imali svih ovih godina. Tako. Kažete mi, kakvi su planovi za ubuduće? A onda ćemo na kraju reći i kakav je program planiran za večeras. Kakvi su vaši planovi za ubuduće? Pretpostavljam projekt, veliki broj takmičenja, negde se trudite da toj talentovanoj deci u ovoj maloj sredini date priliku da se pokažu i negde potvrde svoj talent ili svoj uspeh koji su postigli u školi. Svi naši učenici koji postignu neki uspeh u školi, mi im pružimo priliku da se pokušaju i na takmičenjima širom Srbije. Tako da, veliki broj učenika je u proteklim godinama bio na takmičenjima i osvojili smo dosta nagrada koje smo doneli kako gradu, tako i školi. I kažete mi program za večeras, koji je glavni krivac za ovu šarenolikost koju ćemo imati priliku da čujemo večeras? Pa, glavni krivac za sve ovo, to sam ja. Ja sam još tamo aprila meseca, maja meseca sam obavestio svojim kolegama da smo planirali da u jubilarnom koncertu sviraju naši učenici, ali bivši učenici, sadašnji profesori u školi, kao i ostale kolege sa svih odseka koji imamo u školi, a to su 4 odseka. Odsek violine, harmonike, gitare i klavira.